Nauku treba da pričaju najbolje. Huygens je jedan od najvećih naučnika, najvećih mislioca svih vremena, ali u vremenu u kome on žive u 17. veku, verovatno na vrhu te neke liste top mislilaca. Dao je ogromne doprinose fizici, astronomiji, raznim novim tehnologijama u nastajanju tad koje su promenile svet. I ono što je meni najinteresantnije, bio je mentor jednoj neprekinutoj lozi genijalaca najveće kategorije koje je neprekinuto do današnjeg dana. A ovo mu je poslednje delo gde je on primenio ono što je radio tokom svog života, naučni metod, ali na mesta koji su i tada bila jako daleko od onoga što može da se uradi zdravo, onako skroz precizno u nauci. I danas tek počinjemo o tome da govorimo. Ono što bismo danas zvali astrobiologija. Znači, deo nauke koji pokušava da vidi koji su uslovi da bi neki život nastao na nekim planetama ili mesecima u našem sunčevom sistemu ili van njega. U njegovo vreme to je bilo čista filozofija, nije moglo ništa da se eksperimentalno utvrdi, ali je moglo da se mašta. I to je možda jedna od prvih knjiga naučne fantastike, vrlo uzbudljivo. Meni je najinteresantnije to što ako hoćemo da gledamo naše vreme, da razumemo predrasude našeg vremena, to je jako teško jer smo mi uronjeni u to. Ali nije loše da gledamo nešto što je bilo pre 300-350 godina i onda uzmemo kako najveći mislilac tog vremena nekad ispravno rezonuje, a često potpuno pogrešno zaključuje i onda znamo da tako možemo i mi, jel tako? Znači možemo da napravimo greške i nauka i uopšte kreativne discipline ne mogu da funkcionišu ako nismo spremni povremeno da pravimo greške. Možda često da pravimo greške, ali da nekako nošeni tim metodom koju nam nauka otkriva, postepeno vremeno, možda naši studenti, možda studenti naših studenta očiste one stvari koje nisu bile tačne i zadrže one bisere. Institut je javna institucija, nacionalni institut. Drugačije gledaju firme koje gledaju to iz druge perspektive gde je i komercijalni aspekt bitan, ali kod Helixa svakako i ozbiljna zdrava popularizacija nauke, jer videli smo mnoga prethodna njihova izdanja. U svakom slučaju ne znam tačno kako smo napravili tu kopču, ali kad je napravljena, odmah se videlo da su to ljudi koji vrlo lako pričaju jedni sa drugima. Ja bih rekao da se nadopunjujemo i nadam se da će biti čitava jedna serija nekih i ovome sličnih dela i drugačijih dela, ali koje govore prvenstveno o fizici, jer tu mi imamo neku ekspertizu, ali i o drugim naukama koje fizika dodiruje i sa idejom da komuniciramo sa širom javnošću. Treba razdvojiti stvari koje su naši istraživači publikovali u toku ove godine, gde naravno najviše ima nekih naučnih ili udžbeničkih izdanja. Za sada oni to štampaju kao pojedinci i to ide. Ovde su sad izdvojili smo 3 dela koje je institut kao institucija odlučio da izda ili sa nekim da izda, zato što su to i rodonačnici nekih pravaca koje mi želimo u sledećim godinama da budu još više zastupljeni. Institut je prvi institut od nacionalnog značaja, on ima jednu kritičnu masu istraživača, on je veoma zainteresovan za stanje nauke, inovacija i
obrazovanja u našoj zemlji i aktivno radi na tome. Jedan broj naših zaposlenih su učestvovali u stvaranju strategije, aktualne strategije naučnog i tehnološkog razvoja i dok smo to radili, dok smo prikupljali razne podatke o tome kako izgleda zapravo naš sistem. Jer svako od nas vidi taj sistem iz nekog svog lokalnog okruženja, iz svoje institucije, iz svojih iskustava, ali za strategiju bilo je potrebno prikupiti važne parametre, obraditi te podatke i onda da, jedan deo toga uđe u strategiju i ušao je u strategiju koja se zove Moć znanja, ali gro podataka su ostali prosto prikupljeni i onda je bila ideja, ok, ajde da to okupimo, ajde da to izdamo, to je zgodno ljudima da znaju, da bi ocenili kako zapravo izgleda taj vrlo složeni entitet, kakav je taj sektor nauke i inovacija i sektor visokog obrazovanja, to su bliski sektori. Tako da ova druga knjiga, Nauka i inovacija u Srbiji, ima taj cilj. Mi moramo da komuniciramo s tim mladima, da kad su u predškolskim institucijama, kad su u osnovnoškolskim institucijama, kad su u srednjoj školi, kad su na fakultetu, gde god, da pokušamo da se ne ugasi plamen ljubopitljivosti, koje sva deca imaju, da se dodaju nova znanja, ali ne kao zamena za zašto ovako, zašto onako, jer na kraju krajeva mi smo se odlučili za ono što radimo iz emocija. E sad, kako komunicirati čak i sa studentima, koji nisu tako daleko. Pa, otkrili smo da treba da napišemo kakve vrste saradnje mi želimo, kakve vrste praksi želimo sa mladima različitih kategorija. Neki koji su se već opredelili da će ići uskoro putem neke nauke, neki koji bi samo hteli da provedu par meseci igrajući se oko toga, šta god. I želja nam je da u narednim godinama spuštamo to ka sve mlađim kategorijama, a možda i ka sve starijim kategorijama. Ova treća knjiga je knjiga studentskih praksi koje mi nudimo. I 60-ak tema smo izabrali ove godine koje nudimo. Tu su i biografije ljudi koji su mentori, koji će raditi sa tim mladim ljudima i publikovali smo knjigu i poslali u sve visokoškolske institucije Srbije i okolnih zemalja, malo čak zadebljano u odnosu na EXIU. I dobili jako lepe odgovore. Vrlo interesantne. Vidimo sledeće godine kako možemo to još da proširimo. Koliko ja znam, niko to ne radi za sada, a prakse su obavezna stvar. Dakle, ove godine mi smo u prvih nekoliko meseci već dobili 50 prijava, što je 5 puta više nego prošle godine, kad nismo imali ovo izdanje. Ja očekujem do kraja ove školske godine, koja je tek na samom početku, da će broj praksi biti mnogo veći. Imamo i ljudi iz inostranstva koji su došli, mada je na Srbiji, na ćirilici izdanje. Putevi veza između ljudi su čudni. Sledeće godine će biti izdanje na engleskom jeziku.